razmišljam, zašto se ljudi trude da ispune nečija očekivanja, nečiju sliku o sebi, nešto što mora, kao sad mora. Mislim sad šta se ja kao sad se slikam, snimam se ovdje i sad ja treba budem lepa, na primjer, kao to jedi ja, sa viklerima, mislim, strašno. Mislim, meni to uopšte nije bitno. Meni je, nije bitno kako me drugi vide. Mislim, jeste donekle. Ali nije presudno, najpresudnije je kako ja sebe vidim. Nije najvažnije da sam ja sebi lepa, da se ja sebi sviđam, da sam ja zadovoljna u svojoj koži. Meni se baš sviđa kako mi je vidljivo. Se baš mi ovako lepo mi je. Ističu mi boje očiju. Mislim, šalim se. Ja sam sebi najlepša kad sam srećna. Bre, kad sam srećna! Ma mnogo sam sebi lepa. Pa sijam, pa zračim. Pa mi oči bre sijaju, pa mi zrače. Ma mi sve lepo. Ušte mi nije bitno što drugi ne znaju. Bre, kad sam srećna, to pokažem. Ja se radujem. A ljudi kao, nemoj. Što će kaže? Šta će da kaže neko? Što me briga? Pa ne zanima. Je li tog nekog zanima šta ja mislim? Ne. Ne me se ne sviđa. Mnogo toga kod ljudi. Što njih ne zanima? Što bi mene zanimalo? Šta oni misle o meni? Jer je najvažnije. Sam ja srećna. Sam ja zadovoljna. Da ja kažem ura, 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 ura. Eto tako, ja pušim, pušim, znam, to je odna cigara, evo, uvek sa cigarom, jao, pa uvek, to i sam ti ja bre, to i. I tako, eto, došlo mi tako, dođe me i tako pričam, baš je lepo, srećna sam.